Predavanje je održao predstavnik Agencije za bezbednost saobraćaja Srbije Stefan Živković, koji je traktoristima ukazao na važnost poštovanja propisa, značaj potrebe retroreflektujućih materijala, statističke podatke vezane za stradanje traktorista, tipične situacije u kojima stradaju, kao i primere i posljedice nebezbednog ponašanja koje ono može prouzrokovati. Agencija bezbednost saobraćaja širom Srbije realizuje tribine za traktoriste, odnosno promocije bezbednost saobraćaja vozača traktora. Naš osnovni cilj je da unapredimo njihovu bezbednost, kako da se ponašaju bezbednije kad su na putu, a samim tim i kako da se ponašaju bezbednije kada su na svojim njivama i svojim obradivim površinama, s ciljem kako da sebe zaštite za slučaj da dođe do proklizavanja vozila ili do prevrtanja ukoliko je takva situacija. S tim u vezi Agencija bezbednost saobraćaja pokrenula projekat subvencionisanja zaštitnih ramova za traktore, gde sama subvencija je produžena do 26.12. ove godine, s ciljem da se što više poljoprivrednika prijavi kako bi sutra bili bezbedniji u saobraćaju. Pored predstavnika agencije, okupljenima se i obratio Dragan Blažić ispred Saveta za bezbednost saobraćaja Rasinskog okruga. Radimo jednu besplatnu edukaciju traktorista. Generalni sponsor ove naše manifestacije koje održavamo u Rasinskom okrugu je korporacija Trajal, koja je društveno odgovorna kompanija koja je omogućila da mi danas budemo ovde. Jako je važna tema traktoristi. Svedoci smo da traktoristi tekako ginu u saobraćajnim nezgodama, da su izazivači saobraćajnih nezgoda, a i da ginu u takozvanim zadesima, to jest u njivama gde se ne vodi neka ozbiljna statistika. Takođe nam je povod i ova akcija Agencije za bezbednost saobraćaja, gde faktički samo popunjavanjem jednog formulara i nekih malih podataka koje trebate da dostavite, dobijate apsolutno besplatno ram za traktor. Poseban akcenat je stavljen i na subvencionisanje zaštitnih ramova, gde su poljoprivrednici obavešteni o proceduri prijave i podeljeni su im zahtevi za dobijanje ramova. Još jedna aktivnost koju smo sproveli u organizaciji Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Trstenik, pored predavača, predstavnik Agencije za bezbednost saobraćaja takođe uzeo učešće na današnjoj tribini i održali smo edukaciju namenjenu ovoga puta za traktoriste. Na ovoj tribini ukazano je na važnost i značaj poštovanja saobraćajnih propisa u vezi sa zakonskim odredbama koje traktor mora da ispuni kada zapravo učestvuje u saobraćaju, kao i ponašanju samih vozača traktora. Poseban akcent ovoga puta je ukazan na značaj postojanja zaštitnog rama i kabine kod traktora, ali i o najčešćim greškama koje vozači prave kada su u saobraćaju. Agencija za bezbednost saobraćaja, informacije radi, raspisala je javni poziv koji je produžen do 26.12.2022. godine za besplatnu dodelu zaštitnih ramova za poljoprivrednike u Republici Srbiji. Cilj ovog javnog poziva jeste da se smanji broj stradalih vozača, tačnije traktorista, u slučaju prevrtanja samih traktora. I današnja tribina je taman odlična prilika da se meštani upoznaju sa ovim javnim pozivom koji je raspisala Agencija za bezbednost saobraćaja i da predstavniku agencije postave sva pitanja u vezi sa nedoumicama koje imaju. Sa učesnicima tribine diskutovalo se o zakonskim odredbama koje treba da poštuju vozači traktora, štetnosti i posljedicama upotrebe alkohola tokom vožnje, tehnikama upravljanja, načinom stradanja, načinim izbjegavanjem opasnih situacija i sl. Savez za bezbednost saobraćaja opštine Trstenik uputio je poziv Agenciji za bezbednost saobraćaja, ona se odazvala pozivu, mi smo veoma zadovoljni njihovim angažmanom, tako da će i oni moći da objave konkurs koji je raspisan od strane Agencije za bezbednost za subvencionisani zaštitni ram za traktore za upotrebljavani traktor. Izneću samo neke statističke podatke koji su, na primjer, važni za teritoriju Republike Srbije, da je u poslednje tri godine poginulo 78 traktorista na javnim putima, znači u saobraćajnim nezgodama gde je učešće imao jedan traktorista, a od toga 86 traktorista je poginulo van javnih puteva na njivama, livadama ili mestima gde izvode svoje radove. Tako da je ukupno u poslednje tri godine poginulo 164 traktoriste, od toga 360 traktoriste je bilo povređeno. Upravo ovakve manifestacije imaju za cilj podizanje svesti kod učesnika u saobraćaju takozvanih ugroženih kategorija, a ugrožena kategorija su upravo traktoristi. U budućnosti ćemo nastaviti ovakve akcije, kao što smo u prethodne tri godine imali niz ovakvih edukacija u drugim selima, tako da ćemo i u budućnosti nastaviti sa ovakvim radom.
Svi učesnici predavanja dobili su od Saveta i Agencije poklone u vidu promotivno-edukativnih materijala. Agencija će u buduće nastaviti sa svojim preventivno-promotivnim aktivnostima, kako ka traktoristima, tako i ka ostalim ciljnim grupama, a sve u cilju smanjenja broja i posljedica saobraćajnih nezgoda.